Dobro večer. Ja sam Vladimir Veljković, a vi kao i svakog petka na regionalnoj televiziji Pirot pratite politički magazin Oni kažu. Pretpostavljam da i sami znate da se u dnevnoj štampi poprilično vodi kampanja oko toga ko je zapravo opozicija u Srbiji, da li u Srbiji postoji opozicija. I sami znate da je prethodnih dana bilo najavljeno da će 25. aprila biti održan miting Demokratske stranke u Beogradu, a 25. tog istog dana, 25. aprila i u Novom Sadu. Međutim, Srpska napredna stranka je zvanično odustala od ovog mitinga. Ono što nas očekuje, to je najava premijera Srbije da će tokom aprila biti izvršena i rekonstrukcija vlade. O tome da li će neka od stranaka ući u novu rekonstruisanu vladu i da li će to biti Socijaldemokratska stranka, ja razgovaram sa mojim gostima. Ja pre svega želim dobroveče u našem studiju, Nenadu Konstantinoviću. Dobroveče. I Konstantinu Samofilovu, portparol i potpredsednik Socijaldemokratske stranke. Hvala vam na vremenu koje ste izvali za naše gledalce. Hvala vam što ste nas pozvali. Na samom početku da vas pitam, rekao sam u najavi da se puno priča o tome ko je opozicija, ko nije opozicija u Srbiji. Mnogi smatraju da su zapravo najveća opozicija ovoj vladi Srbije sindikati. Da li je i Socijaldemokratska stranka saradnik ovih sindikata? Socijaldemokratska stranka je sigurno opoziciona stranka i naše delovanje jeste opoziciono i mi smo nezadovoljni kako vlada Republike Srbije radi. Čak sam ja sklon da kažem da je to jedna od najlošijih vlada u novijoj srpskoj istoriji. Možemo analizirati rad pojedinih ministara, ali je vrlo teško analizirati šta rade s obzirom da vrlo malo toga rade, što mislim da i građani mogu da vide ako krenete od prosvete koja štrajkuje 5 meseci i ministar ne može da nađe zajednički jezik, ako ministar pravde nije mogao da nađe zajednički jezik sa advokatima, 5 meseci nam nije radilo pravosuđe, ako ministarka poljoprivrede ne može da obezbedi da se isplate subvencije kojih ima, koje su smanjene, to znači da ta vlada ne radi ništa. Ali kad postavite to u kontekstu da li su sindikati, sindikati sigurno jesu neko koga Socijaldemokratska stranka podržava, podržavamo ih po svojoj prirodi, mi jesmo levo orijentisana stranka i za nas jesu važni i sindikati, ali je važan i svaki građanin. Ja mislim da su najveća opozicija ovoj vlasti građani Srbije, s obzirom da su opozicione stranke relativno slabe i mislim da i to građani vide i mislim da je to nešto na čemu moramo da radimo i to je nešto zbog čega smo u krajnjem slučaju došli u Pirot danas. Mi smo ovde na jednoj tribini gradskog odbora Socijaldemokratske stranke Pirot. Gradski odbor će imati i svoje izbore i praktično formirati se u potpunosti. Biće neposredni izbori za predsjednika gradskog odbora i članove gradskog odbora 25. aprila ove godine. Tako da možemo da kažemo da je Socijaldemokratska stranka u potpunosti u Pirotu spremna da nastavi sa daljim radom i da preuzme odgovornost i da pomogne ono što se pomoći može. O advokaturi ću pričati s vama malo kasnije, ponovo s obzirom da znam da je to vaša struka. Naravno, ono što želim vas da pitam, evo, pričali smo o tome ko je zapravo opozicija u Srbiji. Kada se pogleda opozicija u Srbiji, delo je poprilično razjedinjeno. Kako vi vidite na tom? Možete li, svi ste zapravo potekli iz Demokratske stranke, možete li nekako napraviti zajednički front? A mi ne vidimo smisao okupljanja opozicije oko nekih listova hartije, kao što smo imali primjer one vlade u senci koja s druge strane nema gotovo nikakav program. Mi ne vidimo prostor za udruživanje sa onima koji su do juče se nudili Aleksandru Vučiću. Podsjetit ću da je upravo kampanja rušenja Borisa Tadića u našoj prethodnoj Demokratskoj stranci počela sa Đilasovim obećanjima da će biti dogovora sa Vučićem. Čedomir Jovanović je čitavu parlamentarnu kampanju gradio na mogućoj saradnji sa Vučićem. Dinkić je bio u Vučićevoj vladi, Radulović je bio u Vučićevoj vladi i da ih ne nabrajam. To nisu pozicije principijalne opozicije. Ono oko čega mi smatramo da opozicija treba da se dogovori, to je konkretna akcija. Nikakav novi DOS nama ne treba. Nama je potrebna konkretna politika i zato smo mi predložili konkretno pre izvesnog vremena pokrenuli proceduru u Skupštini Srbije za razrešenje predsjednika Tomislava Nikolića zbog toga što je kršio Ustav Srbije preteći tužiocu za ratne zločine
gospodinu Vukčeviću. I tek tada se svih 40 poslanika, dakle svih opozicionih stranaka oko toga ujedinilo, svi su potpisali zahtev socijaldemokratske stranke i mi u tome vidimo suštinu zajedničkog okupljanja. Konačno, mi smo uverenja da je socijaldemokratska stranka jedina prava opozicija u Srbiji. Mi nismo na vlasti ni u Republici, ali nismo kao neke druge, po mom dubokom uverenju, kvazi opozicijne stranke na vlasti ni u pokrajini Vojvodini. Znate, kada govorite za ovu vlast da je diktatorska i kada koristite veoma agresivnu retoriku u javnom dijalogu, podsjetit ću vas na svađe u Skupštini Srbije između poslanika SNS-a i DS-a, gde su jedne i druge nazivali stokom, džubretom i tako dalje, izazivajući nesagledive posledice u nekim drugim delovima Srbije. Jer samo nedelju dana posle tog cirkusa koji nam je priređen u Skupštini imali smo prilikom lokalnih izbora u Mionici fizička prebijanja aktivista SNS-a, SPS-a i DS-a. Mi smo na to upozoravali kao socijaldemokratska stranka, nismo u tome želeli da učestvujemo i zato mi smatramo sebe alternativom i vlasti, republičke vlasti koja radi loše, koja vodi lošu ekonomsku politiku, mislim da je jako važno da i o tome kasnije govorimo, koliko se teško živi u ovom kraju, ali smo alternativa i neodgovornoj i demagoškoj opoziciji koja viče da je tamo Vučić neki diktator, a onda upravo ta naša prethodna demokratska stranka sa SNS-om vlada u oko 40 opština u Srbiji. Kada pričamo o ovim stvarima, na primjer o incidentima koji se dešavaju u raznoraznim gradovima koji su, onako, mnogi iz Beograda ih smatraju poprilično mali. Evo, pre dve nedelje ili nedelju dana imali smo primjer kada je održana skupština stranke Zajedno za Srbiju u Nišu. Narodni poslanik prebio. Vi kao advokat, kako biste reagovali na čitavu tu priču? Znate šta, to je vraćanje u 90. godine. Mi smo imali u ovoj zemlji od 2000. godine do 2012. godine normalan odnos između političkih stranaka. Radili smo na tome da se napravi jedna politička kultura i da ne može da dođe do toga da se ljudi biju, prebijaju, polivaju vodom ili gađaju cipelama u skupštini ili vređaju u skupštini. I na tome je dosta urađeno. Od onog trenutka kad je SNS došao na vlast, vi vidite da se to menja. Ta prebijanja su krenula praktično od 2014. godine, parlamentarnih izbora, raznih izbora koje su se ponavljali po lokalu, gde su to uglavnom neki batinaši u crnim limuzinama koje se voze u crnim džipovima i uglavnom to organizuje SNS. Dakle, to jeste korak nazad i to što se desilo Blašku, poslaniku u Narodnoj skupštini, to je nešto što ne bi smelo da se desi nijednom građaninu, kamoli da se desi narodnom poslaniku, da ga prebije obezbeđenje opet jednog od lidera jedne političke partije. Dakle, mi smo to najoštrije i osudili, ali prosto mislim da građanima polako postaje jasno koji je to smer koji se vratio u Srbiju. To je smer svakako ne onaj za koji smo se svi mi zalagali i borili svih ovih godina i do 90-ih i od 2000-te godine pa nadalje. Prosto, mislim da tome građani moraju da se odupru, mislim da i opozicione stranke moraju da shvate da takvom načinu bavljenja politikom moraju da se odupru i da mi ipak nastavimo na jedan civilizovan način u ovoj zemlji da živimo. Ali šta podrazumeva taj civilizovan način? Taj civilizovan način podrazumeva da građani u prvom redu imaju od čega da žive. Džaba sve naše priče i sve što razne političke stranke pričaju ako ljudi nemaju od čega da žive. A mi smo ponovo došli u situaciju ogromnog siromaštva. Vraćamo se ponovo u 90. godine. Sećamo se i praznih rafova i da nismo imali od čega da žive. Ali kada pričamo o ekonomiji, glavni projekat vlade, barem tako izgleda, je Beograd na vodi. Sa druge strane, kada pogledamo, Boris Tadić ove nedelje u Kuvajtu. Pre toga bio u Azerbejdžanu. Dakle, to i on kaže da je tamo bio na molbu vlade. Kako sve to uklopiti u jednu priču socijaldemokratske stranke? Moram ipak da ispravim nešto što ste sad rekli. Nije Boris Tadić tamo bio na molbu vlade. Dakle, to je bilo... Za Azerbejdžan je bilo zvanično saopštenje. Ne, nije. Pa, čije saopštenje? Vlade Republike Srbije i Borisa Tadića da je on... Ne, nije sigurno u saopštenju naše stranke pisalo da je on išao bilo gde na molbu vlade. Mislim, pojasnit ću vam šta je suština priče. Mislim da je jako važno razjasniti šta je posao i bivših šefova države. Dakle, Boris Tadić ima dugogodišnju
saradnju sa predsjednikom Azerbejdžana, gospodinom Alijevim, još iz vremena kada je bio predsjednik Srbije. Ta saradnja se nastavila i sada. Tako da je Boris Tadić bio u jednoj od redovnih poseta Azerbejdžanu. I tom prilikom, tačno je da je vlada zamolila predsjednika Tadića da iskoristi svoje kontakte i uticaj koji ima u ovoj važnoj zemlji, da se odradi još nešto od projekata što je u interesu Srbije. I upravo je u tome razlika između socijaldemokratske stranke i nekih drugih političkih opcija. Mi prvo nismo formirali ovu stranku da bismo isključivo bili u vlasti. Zbog toga smo u ostalom i odbili ulazak i u republičku vladu Aleksandra Vučića, ali i u pokrajinsku vladu Bojana Pajtića, zato što puko učešće u vlasti bez ideje da nešto može korisno da se uradi za građane nema nikakvog smisla. Dakle, onda vaša politika je samo politika ulaska u vlast. Ali sa druge strane, postoje način na koji vi možete da doprinesete sopstvenoj državi, koristeći svoje kontakte, lobirajući za interese Srbije, pre svega privlačeći strane investicije. I upravo jedan od razloga za Tadićevu posetu i Azerbejdžanu i Kuvajtu bila mogućnost da se razgovara, ako pričamo o Kuvajtu, konkretno o mogućim investicijama u Srbiju u oblasti poljoprivrede i zdravstva. Što se tiče Azerbejdžana, posebno posle vesti da južnog toka, takvog kakav je bio planiran, neće biti. Više nemam. Tako je. Tadić je još pre nekoliko godina inicirao da se Srbija priključi gasovodu koji ide iz Azerbejdžana, to je južni koridor, ide iz Kaspijskog mora, i upravo je o tome razgovarao sa azerbejdžanskim liderom Alijevim, kako da Srbija, da kažem, otvori neke nove izvore snabdevanja gasom, da nam se ne bi desila 2009. godina, podsjetiću vas, tada je zbog rusko-ukrajinske krize, ondašnje krize, zavrnut ruski gas preko teritorije Ukrajine, u Srbiji nije bilo gasa, priticali su nam u pomoć Austrijanci i Mađari, ali ono što zabrinjava, i evo mi sada apelujemo konstantno na vladu da promeni pristup. Mi smo jedina država u jugoistočnoj Evropi, na primer, koja uopšte ne pregovara o priključenju Srbije na ovaj gasovod iz Azerbejdžana. Posao bivšeg predsednika je da kada može, pomogne državi svojim uticajem, a inače vladu, što se tiče ekonomske politike, kritikujemo svakodnevno zato što radi katastrofalno. Malo čas sam pomenuo da ću razgovarati sa vama i u vezi određenih štrajka strukovnih organizacija. Imali smo štrajk koji su organizovali advokati. Dakle, kada razmišljamo o čitavoj toj priči, postoji li pobednik u celoj toj priči? Vi ste dugogodišnji advokat, bavili ste se i u Skupštini Srbije advokaturom. Ima li pobednik u čitavoj toj priči? Da vam kažem, velika pobeda je da su advokati bili solidarni u sprovođenju svoje ideje. Imali smo vrlo jasne zahteve i svi advokati su se tim zahtevima priključili i podržali. To je ono što nama nedostaje kao građanima u Srbiji. Solidarnost. Ako imate solidarnost i ako ste složni oko nečega, nema te vlasti koja može da doveka ignoriše vaše zahteve. Prosto vlast mora da shvati da je tu zbog građana, a nisu građani tu zbog vlasti. Tako da, mislim da je velika pobjeda što smo se ujedinili, da je velika pobjeda što smo izdržali 5 meseci i što nismo hteli da odstupimo od naših zahteva. Ono što jeste neki rezultat, to je da sada građani mogu sami da pišu ugovore onako kako oni misle da im ti ugovori treba da izgledaju, da mogu i advokati da pišu te ugovore, a da ne postoji monopol samo notara, da baš samo oni znaju kako će neko nekom da pokloni njivu ili da pokloni stan. Ono što je tragedija... Jesu notari vaši neki neprijatelji? Mislim, to su vaše kolege. Da vam kažem, notari su vaše kolege, njih ima 90, advokata ima 9000, a građana ima 7 miliona u ovoj zemlji. Ono što je tragično, to je da kada vi prodajete njivu, koja vredi 200 evra, 500 evra, 1000 evra, treba platiti malte ne toliku taksu kod notara da bi vam on sastavio ugovor. Ljudi, to se stvarno ne isplati. Dakle, treba omogućiti ljudima, mogu sami da sastave ugovore, znaju oni, naći će nekog rođaka ili prijatelja koji će im u tome pomoći, a da praktično notar samo taj ugovor overi. Dakle, ono što jesmo uspeli, to je da ukoliko građani sami to rade, ipak imaju neku jeftiniju cenu, ne plaćaju onu tarifu koju bi inače platili kada to radi notar, nego plaćaju nešto jeftinije. Trebalo bi još da se izmene te notarske tarife, da to bude još jeftinije, jer prosto nije primereno našim ekonomskim uslovima. Ljudi nemaju od čega plate struju, a kamoli
da idu kod notara i da overavaju bilo šta. Mogu li stranke da iskoriste nešto od iskustva koje imaju strukovno udruženje u borbi za svoja prava? Pa vidite, problem u Srbiji danas i ovo što je kolega Konstantinović pomenuo jeste da se na neki način vraća zaista atmosfera 90-ih godina. Mi se nalazimo pod svojevrsnim pritiskom vlasti. Prvo, imamo pritisak kroz medijsku cenzuru. Mi imamo situaciju da na, recimo, konferenciju za novinare koju smo sazvali povodom događanja u vezi sa Smederevskom železarom i svega onoga što se dešavalo sa Esmarkom, da ne dođe ni jedan jedini novinar. To je ogroman problem. Mi se suočavamo sa pritiskom... Dušan Mašić, nekadašnji urednik 92-ke, rekao to je najveća pobeda novinarstva. Zato što ne dolaze novinari na konferencije za štampu. Ja mislim da je veoma... Na svom Twitter nalogu. Ja mislim da je, a on je veoma interesantno da... Popovićan opozicionar. Nisam siguran da novinari ne dolaze na konferencije za štampu Srpske napredne stranke. To se ne dešava. Dešava se da ne dođu na konferencije za novinare Socijaldemokratske stranke i zaista to je mnogo više od slučajnosti. Sa druge strane, pritisak vlasti ide i kroz problematiku finansiranja političkih stranaka. Mi smo došli do situacije u kojoj je vlast demagoški pripremila mere smanjivanja budžetskih izdvajanja za političke stranke koje su u parlamentu. Smanjili su ta izdvajanja za 40% i da bih sada približio kako to u realnom životu izgleda za Socijaldemokratsku stranku kao parlamentarnu stranku opozicije. To znači da kad mi isplatimo dug iz kampanje koji postoji, znači imamo neke obaveze, nama ostane za celu stranku od centrale stranke do lokalnih odbora širom Srbije, mesečno 1000 evra. To je potez vlasti koji vodi fizičkom uništavanju opozicije i to je jedna svojevrsna legalna krađa. To znači da ćemo mi sutra, ako se ovim tempom nastavi pritisak vlasti na opoziciju, da imamo situaciju u kojoj više sutradan nema demokratije, probudit ćemo se u zemlju koju nema demokratije, ali ćemo reći da je to urađeno u skladu sa zakonom. I u tom smislu mi se vraćamo u 90. godine, a okolnost u kojoj nema opozicije, okolnost u kojoj vlast ima toliku većinu nekontrolisanu, oni imaju preko 200 poslanika. Pa to nije dobro, ne samo za građane, to više nije dobro ni za tu vlast. Jer od tolike vlasti zavrti vam se u glavi, pa mislite da ste svemogući, a rezultati takve politike se vide u svakom gradu u Srbiji, a vide se i u Pirotu, gde je, koliko sam razumeo, nezaposlenost preko 35%. To je rezultat rada ovakve vlasti. Kada pričamo o povratku 90. ono što je definitivno obeležilo kraj prošle godine i početak ove, evo i tokom ove nedelje, saznali smo informaciju da će Šešelj ipak morati da se vraća u Hag, barem tako kažu nadležni iz Haga. Kako ste vi doživjeli njegovo delovanje? Bili ste poprilično aktivan u Narodnom pokretu Otpor, u čitavoj toj priči. Čovjek, mrtav ladan, kako kažu u Srbiji, kaže da želi da pošalje svog zamenika na Đinjićev grob sa glogom i kolcem. Kako ste vi to doživjeli? Pa ja mislim da je to sve taj deo tog folklora koji SNS sa sobom prosto nosi. Građani su rekli šta misle o Šešelju davnih dana, 2000. godine, i prošao je tu na izborima kako je prošao. Haški tribunal je nadležna institucija za stvar koju radi i oni će neku svoju odluku doneti. Sigurno je da je nepravedno što toliko dugo traje taj proces protiv Šešelja i to, i da ne postoji ni jedan način da se to opravda, i mi svi znamo kao građani da kod nas predugo traju procesi i svi se nerviramo što nam traju parnice i ne znam i krivica 5 godina, 10 godina, i Evropa nam to spočitava da smo neefikasni, a onda oni tamo drže čoveka 10 godina i nema nikakve presude. Dakle, Hag će dati presudu na kraju. Šešelj je došao u Srbiju, ne bi li to iskoristio nešto politički i podigao Srpsku radikalnu stranku, mislim da u tome ne može da uspe. I mislim da je to dobro što u tome ne može da uspe, jer to je još gore od onoga što nosi SNS koji se presvuko. Ovi su se ljudi presvukli, pa kažu idu ka Evropi i dobro je da se ide ka Evropi, mnogo bolje nego da bude retorika ona koja je Šešeljeva i da bude glogov kolac tema. Dakle, to je i neukusno, i nepristojno, i ja se nadam da je za sva vremena to negde i za nas. Ali moramo i kao građani da se potrudimo ponovo da odbranimo, makar
minimum sloboda koji smo stekli do sada. Ovo što je i Konstantin pričao, da, imate veliku represiju, ta represija se ogleda kroz pritisak na medije, kroz pritisak na novinare lično, gde više ljudi ne znaju sami šta smeju, a šta ne smeju, gde imate i autocenzuru, gde vama prijatelji kažu u razgovoru, ajde da se vidimo na kafi da ne pričamo telefonom. Znači, vi ne smete da pričate telefonom u političkim temama ili telefonom ne smete da pričate da kažete šta mislite o pojedinim ministrima iz vlade. Boga mi, u tabloidi pišu i o tome kako da prepoznate da li vam prisluškuju telefon. Znate, ali to je strašno. Znači, vraćamo se u stvarno vreme za koje smo mislili da je iza nas. Bila je afera prisluškivanja Tomislava Nikolića, predsednika države, pa kao Vučića prisluškuju. Ja sam tad bio u Skupštini Srbije u odboru za kontrolu službi bezbednosti, onda su oni nama zaštitili kao telefone, pa kao neće niko više moći da nas prisluškuju. U stvari, ti koji te štite, ti te verovatno i prisluškuju. Ali pazite, mi se tome smejemo, a nikada ni jedna takva afera nije rasvetljena. Pa pazite, ako je neko prisluškio predsednika države i premijera, to znači da može da prisluškuje svakog građanina u ovoj zemlji. Čemu to, ljudi moji, služi? To je samo represija, ta represija će rađati, naravno, otpor, to smo naučili, i ti glavni akteri koji su protiv, glavna opozicija protiv ove vlasti, građani, će na kraju se organizovati kao što su se nekada organizovali i mislim da će doći do promene vlasti. Evo, Nenad je pomenuo priču o povratku 90. koliko će Šešelj moći da ima neki udeo u čitavo toj priči. Sa druge strane, brojni analitičari ponavljaju čitavu tu priču. Mi sada u Srbiji imamo poplavu, možemo slobodno da kažemo, posle pobede Sirize, stranaka koje žele da se okrenu ka nekim ljudima koji se okreću levičarstvu. U teškim trenucima najčešće ljudi se okreću desnici. Postoje brojni primjeri u istoriji za čitavu tu priču. Kako socijaldemokratska stranka pokušava da privuče te ljude koji su okrenuti levici? Pa prvo, činjenica je da za Srpsku naprednu stranku, koja iako ima jedan ogroman broj poslanika koji izaziva jednu posebnu neravnotežu između vlasti i opozicije, ta neravnoteža je jako loša, jer vlast koja nije kontrolisana ne može raditi dobro u interesu građana. Ali je činjenica da za Srpsku naprednu stranku, ako pogledate ukupan broj birača u Srbiji, nije glasalo više od 25% ljudi. Je li to levica ili desnica? Pitamo bojicu. Tih 25%. Ne, SNS je li levica ili desnica? Neoliberalna stranka u mnogo čemu, ako pogledate. Da vam kažem, da li je levica ili desnica, to zna nas stotina koji se politikom bavimo i time. To nam je, da kažemo, neka uža specijalna. Građani ne prave razliku i ne znaju šta je levica ili desnica. Prosto nema, ne vidi se ta razlika. To građanima prvo treba objasniti. Ono što radi ova vlada, to je nešto što pogoduje onima koji imaju veliki kapital i koji imaju pare. Da li se oni nazivaju tajkuni ili uspešni biznismeni ili krupni kapitalisti, to je jedna stvar. Ono što rade leve stranke ili u kom pravcu razmišljaju, kao što razmišlja naša socijaldemokratska stranka, to je kako da pomognete svakom građaninu da on može da preživi u ovim teškim uslovima. Nenormalno je da desnica ima podršku veću nego levica u ovim uslovima kada su ugroženi građani. Nisu ugroženi tajkuni. Dakle, tajkuni i dalje rade, nijedan još uvek nije osuđen. Velika je priča bila tajkuni, ovi, oni. Na kraju svi su... Jel dobijate pare od Miškovića? Svi su na slobodi. Pošto je Mišković... Mi, da pa upravo je predsednik Tadić raskrstio praksu finansiranja od strane i dotičnog gospodina. Tako da mi smo možda jedna od retkih stranaka koje tajkunine finansiraju. Malo pre sam objasnio sa kakvim se problemima suočavamo. Ali pitali ste gde socijaldemokratska stranka sebe traži. Pa mi sebe tražimo u ovih 75% birača koji nisu glasali za Srpsku naprednu stranku. Dakle, nema SNS apsolutno većina u Srbiji. To je zabluda. I jako je loše videti kako stranke i vlasti i opozicije povodom najave ovih mitinga u aprilu ili maju, kada će se već održavati, zloupotrebljavaju ogladneli i osiromašene građane Srbije. Dakle, vi imate jednu atmosferu u kojoj vi ne vidite da takvi mitinzi mogu da koriste bilo čemu osim odbrani vlasti koju te stranke već uživaju, bilo da je to vlast u Republici, u pokrajini i tako dalje, ili da imaju ta okupljenja za cilj da se nekakva vlast osvoji. Dakle, tu ne vidimo nikakvu korist za građane, već jedno potpuno onako rasipanje i onako istrošene
nacionalne energije do te mere istrošene da ljudi više nemaju volje ni za čim, ljudi će se neki pojaviti na tim mitinzima. Ali ti mitinzi neće dati nikak... Mi ne vidimo da nude bilo kakve rešenja u formi konkretne politike. Zato smo mi pre 20-ak dana, umesto praznih priča i papira tih vlada u senci, Boris Tadić i potpredsednik Socijaldemokratske stranke, inače vrstan ekonomista, Goran Radosavljević, profesor javnih finansija, izašli su sa predlogom ekonomskih mera, konkretnih mera kako da se izađe iz krize. Jer ako pogledate jednostavne ekonomske parametre, danas u Srbiji ima 3 puta manje investicija nego za vreme Borisa Tadića, nema smanjivanja nezaposlenosti, nema rasta zaposlenosti, javni dug dramatično raste. Pogledajte sada, pored smanjenja plata i penzija, mi imamo i najavljena povećanja cena struje i neke nove akcize, ne znam, za bezalkoholna pića i tako dalje. I to Nenad Popović kaže, na primjer, da je to najveći stepen investicije bio za vreme vladavine Vojislava Koštunice. Pa dobro, to prosto nije tačno. Dakle, najviše investicije je bilo u vreme kada je predsednik države bio Boris Tadić, koji se tim investicijama bavio. A dobro, ali u to vreme bio premijer Koštunica? Bio je neko kratko vreme premijer Koštunica. Mislim da smo s njim završili 2008. godine. Bio je onoj vladi 2007. smo se tu nešto imali neki dodirni tačak i onda sa Koštunicom završili. Ono što je tačno što se tiče tog perioda, da je najviše spornih privatizacija u vreme kada je bio Koštunica premijer i kada je Bubalo bio ministar za privatizaciju, odnosno privredu, i kada su oni držali agenciju za privatizaciju, od one 24 čuvene sporne privatizacije, od kojih Vučić nije nijednu rasvetlio, ali pričalo se svašta nešto o tome, 23 su iz vremena Bubala i Vojislava Koštunice, a nemaju veze nikakve ni sa Tadićem, čak ni sa bivšom Demokratskom strankom. Ali ono što sam hteo da vam kažem, to je politika. Da li ste vi u stanju da dovedete neku investiciju u grad koji gde treba da se zaposle ljudi? Imate sva sreća ovde Tigar Tires, to je nešto što je Boris Tadić radio, na čemu je istrajao, potpisani su ugovori, ti poslovi su dogovoreni, završeno je na kraju. No, to je pričao i Ćelić i Tadić i svi kažu da je bili, to njihovo. Tadić je bio predsednik, ovi su bili ministri, oni su praktično po njegovom nalogu taj posao radili, kao što je i Fiat i Kragujevac. I dobro je da je zaposleno 150 ljudi i nadam se da će biti još ljudi zaposleni. Malo a šta je bilo, Boga. A šta je bilo posle toga? Da li je došla jedna investicija od 2012. godine kada su SNS i SPS preuzeli vlast? Nije došla ni jedna, to ne da nije došla ni jedna ovdje. Dobro, prošle godine u Pirotu otvoren Big Tiger, novo postrojenje sa 500 radnika. Tigar. Da, da. Nastavak Mišelina Viki. Nastavak onoga. Znači, oni nastavljaju... Istini za volju. A jedino nastavljaju ono što je dogovoreno bilo do 2012. godine. Ništa novo nije ni dogovoreno, ni ugovoreno od 2012. do danas. Zašto? Pričala se priča da će Mercedes negde da se pakuje, pa nema nigde tog Mercedesa da se on pakuje. Dakle, praktično nemate nove investicije, ali nemate zašto. Ja mislim da tu dolazimo do suštine podele u politici u Srbiji, koja nije levo i desno. Imate podelu na neke koji su sposobni, imaju neko znanje, i na druge koji nisu sposobni i nemaju znanje. Imate podelu na lopove, imate i na one koji ne kradu i nisu krali dok su bili na vlasti. To je suštinska podela u Srbiji. Sada vi u vladi Republike Srbije imate ljude sa lažnim doktoratima, dokazano, imate predsednika države koji je nekako u 50 godina završio fakultet na brzinu za godinu dana ili 2 godine. Ljudi, to je nemoguće. Znamo mi svi koliko fakultet traje. I sad, šta je rezultat svega toga? Kad dođu ljudi koji su, očigledno, morala nemaju jer su falsifikovali i nameštali što ispite, što diplome, završavali neke privatne fakultete koji baš nisu na glasu, vi imate na kraju rezultat da vam prosveta štrajkuje, da se profesorima daje plata 37.000 dinara i da ministar misli da je to dobro, odnosno nema rešenje za to i ne želi da ga pronađe. Čekajte, da li je normalno da profesor u školi ima 40.000 dinara platu i da li se očekuje... 37, kažu. 37. Da li se očekuje da on može da živi od tih para? I zašto u onoj fabrici kod onih koje je doveo Boris Tadić je plata 60.000 dinara, u Tigru imaju radnici po 60.000 dinara platu, a profesor u srednjoj ili osnovnoj školi ima 37 ili 40.000 dinara. Ljudi moji, ne može tako država da se vodi. Znači, ti ljudi će umreti od gladi. Ne mogu ti profesori svi da idu i da kopaju zemlju umeđu vremenu kad nisu na časovima da bi imali šta da jedu. Dakle, to su ne zablude, nego je to neodgovorna politika
ljudi koji nemaju znanje i nemaju sposobnost. Molim vas, da li neko u ovoj zemlji zna šta je uradio Vulin do sada? Šta taj čovek radi? Svaki dan je na televiziji. Šta radi ministarka poljoprivrede? Rekao da će socijalni slučajevi raditi... Vulin je rekao da će da napravi neki... Da bi zaradili tih svojih 7.500 dinara. Oni će da rade, koji ne mogu da rade jer su... nisu u mogućnosti fizički da rade, sad vi njih terate da rade i sa druge strane pravili su neke tendere i neke konkurse gde kad je javnost videla da će tu da se pokradu pare, onda su brže bolje promenili odluku. Ali recite mi, šta radi ministarka poljoprivrede? Kako je moguće da je bilo subvencija mnogo većih do 2012. a sad su te subvencije mnogo manje? Kako je moguće da je cena svinja žive vage pala od 2012. do danas, evro je mnogo veći? Kako je sada, ne znam, se plaća 120 dinara, nešto što se plaćalo 200 dinara. Ljudi, šta je to? Kako je moguće da ne možete da isplatite i te smanjene subvencije? Šta radi ministarka poljoprivrede? Da li nju neko negde vidi? Da li ona daje neki izjed? Da li se nečim bavi? Ne bavi se ni sa čim zato što nemaju znanje i sposobnost. Ako imate nesposobnu ekipu, ne možete očekivati da će biti rezultat za ovu zemlju. Vi ste pomenuli Beograd na vodi, znači mi živimo na pričama i obećanjima da će nekada možda da se izgradi Beograd na vodi, o kome nema javne rasprave, nema stručnih udruženja, ne možete da vidite na RTS-u šta je rekla Akademija arhitektonskog nekog udruženja, šta su rekli urbanisti, šta su rekli ovi, šta su rekli ovi. Toga nema, obećava se nešto što lepo zvuči, svi bi mi voleli da se pokrene privreda, svi bi mi voljeli da se zidaju stotine hiljada kvadrata, svi bi mi voljeli da postoji tržište nekretnina, da stanovima cena bude prihvatljiva za naše građane. Da, ali se to ne dešava, o tome se priča. Vi imate situaciju kad gledate naše medije, čast lokalnim medijima koji prave izuzetke, kao da gledate Miloševićev dnevnik iz onog vremena gde raste sve i sve će da procveta i sve će da bude dobro, kao da smo ludi. Kao što nas je Milošević nekad pravio ludima i da mi ne znamo koliko mi u stvari imamo u džepu par. Znači, ja sam advokat po profesiji, meni građani dolaze. Pa nemaju ti ljudi da plate. I kaže, imate odličnu advokatsku tarifu. Imamo, ali nema ko da je plati. Dobra je tarifa, ali šta vredi kad građani nemaju para? Pomenuo je gospodin Konstantinović jednu stvar koja je meni jako interesantna. Nekako po definiciji socijaldemokratska stranka trebalo bi da se orijentiše ka nekim liberalnim, slobodnim medijima. Sa druge strane, pre neki dan mogli smo da vidimo da Boris Tadić, zbog jednog, meni se čini, besmislenog saopštenja koje se tiče njegovog predavanja na Fakultetu političkih nauka, ulazi, kako se to sada mlađe generacije kažu, u fajt sa jednim dnevnim listom koji ga je možda i podržavao. Kako vi to komentarišete? Mislim na priču o tome, na nesrećno prenesenu izjavu Borisa Tadića, da je on sada zarađuje više i to čak i legalno. Pa, sticam okolnosti, sam bio prisutan na tom izuzetnom predavanju na Fakultetu političkih nauka u Beogradu, bilo je preko 300 studenata. Čuo sam od studenata tamo da retko koji političar se uopšte usuđuje da dođe tamo. Kažu da je to svojevrsno osinje gnezdo. I mislim da je taj razgovor između studenata i Tadića bio jako kvalitetan. Između ostalog, bili su i predstavnici nekih medija i dotičnog medija, te nije postojala mogućnost da se prenese pogrešno izjava Borisa Tadića. I nije bio nikakav fajt, to je bilo prosto jedno principijelno pitanje gde je Boris Tadić objasnio šta je zapravo, odnosno šta je rekao, ne šta je hteo da kaže, nego šta je rekao, a zašto je dotični medij to prenosio na drugačiji način, to je pitanje za njih. Ali ono što je mnogo važnije od toga jeste, i sad to je pitanje, kako da vam kažem, to je kao kad pitaju socijaldemokratsku stranku 100 puta u zadnje godine dana da li ćete vi da idete u vladu s Vučićem. A mi jedini koji smo odbili ulazak u tu vladu. Pa onda jedini zaključak logički koji se nameće je da neko možda pokušava da diskredituje naš opozicioni karakter po svaku cenu. Pa isto tako, umjesto da je preneta suština tog predavanja, a suština je bila da je Boris Tadić predložio po ko zna koji put da se ukrsti imovina i primanja svih političara odmah sada, javno. Jer on nema šta da krije. Ajde da vidimo ko i koliko zarađuje. Nijedan medij, pa ni taj o kojem govorite, nije preneo to, nego su počeli da spinuju priču u nekom desnom pravcu. Pa što ne prenesu, mislim, to je njihova stvar, ali onda ako se zadržavamo na nečemu što je neistina, onda to treba da se razjasni.
Ja mislim da je u interesu srpske javnosti da se sprovede ta Tadićeva ideja, da svaki političar iznese pred javnost koliko zarađuje. Znate šta, ovde ljudi ne mogu da prežive. Glavni problem je u Srbiji siromaštvo. Pa nemoj onda da pričaju ti ovaj lideri takozvani koji se kupaju po hajatima u spa centrima i tako dalje, da su oni neki borci za prava siromašnih. 30% mladih u Srbiji je na granici siromaštva. 25% ukupnog stanovništva. S tim što ja mislim da ova cifra od 30% mladih na granici siromaštva da je u Pirotu još dramatičnija. I verovatno skoro svaki mlad Piroćanac ili Piroćanka razmišlja, ko na primjer studira u Beogradu ili Nišu, uči strani jezik i gleda kako da pobegne glavom bez obzira. Mi tome hoćemo da se suprotstavimo. A Tadićev poziv da se izmeri imovina političara je poziv na odgovornost. Da se vidi odakle kome je, kakvi prihodi, ko je iskreni socijaldemokrata, ko je možda tajkun koji se izdaje za nekakvog socijaldemokrata itd. I onda građani mogu da veruju političarima. Do tada, dok se to ne izmeri, ko šta ima, pa naravno da građani ne veruju i da misle da su svi isti i da misle da su svi lopovi, iako nisu. Bližimo se polako kraju emisije. Ko su saveznici koji su trenutno, sa kojima socijaldemokratska stranka može da računa, da li su to sindikati, udruženja građana, kako vidite čitavu budućnost priče, ulazimo, da li je ovo izborna, predizborna godina, ali tu smo negde. Pa svakako sindikati, mislim, pretpostavljam da nemamo mnogo vremena, pa ću i ja biti koncizan. Imamo par 5-6 minuta. Sindikati su uvek partneri za socijaldemokratiju. Mislim, mi smo politička opcija koja je pre svega tu da se suprotstavlja. Kako biste vi vidjeli, kratko pitanje za obojicu. Mislite li da postoji rešenje za protest prosvetnih radnika? Vi ste politička stranka, kada bi ovako izašli prosvetni radnici pred socijaldemokratsku stranku, kako bi se vaša stranka ponašala? Mislim da bi ih apsolutno podržali. Dosta smo pisali o tome, davali smo saopštenja Tinde Kovač-Cerović, koji je potpredsednik socijaldemokratske stranke, žena koja je verovatno najstručnija u ovoj zemlji za tu temu, bila je dugo godina u ministarstvu. Dakle, model reforme obrazovanja postoji, socijaldemokratska stranka ga ima. On uključuje između ostalog i to vam je dobar primer, Pirot. Zašto ovde ne postoji viša škola? Zašto ljudi moraju da idu u Niš i u Beograd? Da li bi mogli možda viša da postoji poljoprivredna, viša ekonomska škola, da ti ljudi ostanu tu, da mogu tu, da se školuju i da ostanu tu da rade? Ali ono što je sigurno i što je minimum bilo čega, to je da se razmotri način da se podrže prosvetni radnici da im plata bude veća. Ljudi moji, ne može sa tom platom da se radi jedan strašno odgovoran posao. Mi smo govorili o tome i u kampanji da je obrazovanje možda glavna stavka u koju treba ulagati, da je velika greška demokratske stranke, bivše naše stranke, bila u tome što se mi nismo više bavili obrazovanjem, nego je to nekako uvek upadalo koalicionim partnerima, pa ste imali, ne znam, SPS, u nekom trenutku DSS, razne druge partije i mislim da nisu mnogo radili na tome. Obrazovanje je temelj. Ako ne znamo da radimo, ako nismo obrazovani da radimo nešto, ako nismo obrazovani da mislimo, ako nismo obrazovani za nove tehnologije, ne vredimo ništa. Mi smo mala zemlja koja može da ponudi poljoprivredu, koju ima, a to nedovoljno razvijemo, i mogli bi da ponudimo znanje. Dakle, nama treba znanje, to je temelj svega. Tako da mislim da bi apsolutno išla podrška ka sindikatima prosvete. I u osnovu mi smo predložili sistem dualnog obrazovanja. Mislim da je to važno da građani znaju. Dakle, to je deo programskih zalaganja socijaldemokratske stranke. To bi značilo da postoje ti modeli, na primjer, u Nemačkoj, da u srednjoj školi se mnogo veći deo vremena posveti praksi, tako da bi ti đaci radili u nekim fabrikama ili zanatskim radnjama, zavisno od toga koja je srednja škola u pitanju, i dobijali bi neku nadoknadu, pa bi doprinosili kućnom budžetu, pripremili bi se za posao i bili bi spremni, kvalifikovani radnici. I ova vlada je u jednom trenutku preuzela to od socijaldemokratske stranke i to je dobro. Dobro je da uzimaju dobre rešenja, samo je drugi problem što ne nude sopstvene rešenja. I evo, mi smo njima ostavili iz vremena predsjedničkog mandata Borisa Tadića 200 miliona evra ugovorenih projekata za investiranje u naučnu, zdravstvenu i upravo obrazovnu infrastrukturu. Oni nisu sposobni da povuku ta sredstva i ona stoje tamo negde i ništa se ne dešava. To je ista ova priča kao i u Pirotu. Do 2012. šta je urađeno? Urađeno je, Tigar je otvoren, sad su oni nešto otvorili,
da kažem, ova republička vlast će sada se pohvali kako su oni otvorili, u stvari sve iz vremena Tadića do 2012. Kao i ovaj Pupinov most u Beogradu na Dunavu. Dogovorili ga Tadić i kineski predsednik, ovi sad otvorili. I nek otvaraju, nego je problem što oni ne započinju ništa novo. Ni jedan kilometar autoputa koji se danas u Srbiji gradi, nisu oni započeli da grade, nego jedva završavaju po nešto od onoga što su nasledili. I tu je razlika između nesposobne vlasti i one koja je sposobna. 2001. godine Zoran Đinđić organizovao jedan od najvećih skupova kada je trebalo da se bude kada je trebalo da se dogovori ugovor sa Microsoftom. Jel se sećate toga? Da. Ovo je 2015. Ovo izgleda kao naučna fantastika u Srbiji. Je li to poraz politike u Srbiji od 2002. Od 2000-te na ovo? Sigurno da jeste. Sigurno da jeste. I toga smo svi svesni i svi smo nezadovoljni zbog toga. I samo je pitanje da li imamo snage da sve to promenimo. Ja mislim da imamo snage to da promenimo. Mislim da odgovor na vaše pitanje i ko su nam saveznici, da naš gradski odbor u Pirotu je dao ovih dana i da će preuzeti odgovornost da pomogne sve ono što može da pomogne i na lokalu i u okviru lokalne vlasti. Vi ste mlađi od mene i Nenada. Je li vama to izgleda sada kao naučna fantastika, ne Back to the Future, ono kako se zove onaj film? Pa znate kako, mnogo toga je korisnog urađeno u vreme kada je lider naše stranke Tadić bio predsednik Republike. Problem je u tome što ova vlast nije sposobna, očigledno da ima nekompetentne kadrove. Mi smo zbog toga tražili ostavku čitavog niza njihovih ministara. Mnogo pričaju, malo rade. Priča se o tim u Badalama, Beogradima na vodi, kao da građane Pirota zanima taj Beograd na vodi. Mi danas imamo atmosferu u kojoj većina mladih hoće da napusti zemlju. Imamo sveopšte siromaštvo i ova vlast za to mora da odgovara. Znači, i nije Pirot izuzetak. Mi sada obilazimo čitavu Srbiju, gradimo stranačku infrastrukturu, organizujemo unutar stranačke izbore, razgovaramo sa članovima stranke, razgovaramo sa građanima i u svakom gradu u Srbiji, a posebno u ovom delu Srbije, situacija je ista. Šta je urađeno do 2012. Urađeno je posle toga od kad je SNS i SPS na vlasti, ništa. I onda u tom smislu, pa verovatno i liči malo na naučnu fantastiku ta 2001. jer ovo što se danas dešava je katastrofa. Još samo za kraj da vas pitam, tokom prethodnog vikenda mogli smo da čujemo da je po prvi put figurira jedan datum kao održavanje lokalnih, pokrajinskih, pa mnogi pominju i možda i ponovne republičke izbore i to je 20. decembar. Mislite li da će to biti realno održavanje i da li su republički izbori potrebni s obzirom da imamo vladajuću većinu koja ima preko 150 poslanika? Da vam kažem, ja mislim da je očigledno da je vlast, vladajuća većina, shvatila da ima sve manje glasova. I pošto se ta podrška snižava svakim danom, makar ovo što mi vidimo po Srbiji i po tribinama, sve je manje ljudi koji podržavaju da im bude penzija manja, da im bude plata manja i još će da budu otpušteni ne znam koliko posto. I mislim da zato vlada žuri da budu neki izbori što pre. Jer što su oni kasnije, oni će manje glasova dobiti. Dakle, redovan mandat traje do maja meseca 2016. godine što se tiče lokalnih izbora. Ti izbori mogu da budu u 2016. godini od februara, marta, aprila. To bi bilo normalno, tako i u normalnim zemljama, pošto mandat traje 4 godine, 2-3 meseca pre izbora, pre isteka mandata se održe izbori. Mi smo sad čuli kako je izborna godina već od maja ove godine, ne znam zašto je od maja ove godine, ili citira se sa nekim datumima. Da li će to biti decembar? Ili će biti možda i pre decembra, lokalni izbori i pokrajinski, da li će oni uspeti da nameste te datume, pošto oni štimuju datume, pa sada bude sve u isto vreme. Zašto da bude sve u isto vreme? Zato što verovatno treba Vučić da trči sve izbore, pa će da bude kampanja takva kao da će onda bude gradonačelnik Pirota, a ne neko ko je iz Pirota. Dakle, to je tehnika. I tu tehniku imao i Milošević i tom tehnikom se tako održavao malo duže na vlasti. Ali mislim da suštinski počeli su da padaju i zato pribegavaju tehnici. Vaš mišljenje? Mislim da je ova vlast, posebno Srpska napredna stranka, SPS, neću mnogo da pominjem jer je to jedna partija bez ikakve ideologije, mislim, koja vlada već neprekidno 25 godina, potpuno jasno da SPS bez vlasti ne može da opstane, ali
SNS je sigurno svestan da samo 25% građana Srbije od ukupnog broja birača podržava njihovu politiku, 75%, dakle 3/4 ljudi nije glasalo za SNS, verovatno sada i više od tih 75% ne podržava. Mi želimo kao Socijaldemokratska stranka da razgovaramo sa ovih 3/4 građana Srbije, da se dogovorimo oko toga kako da pokrenemo ovu ekonomiju koju je u očajnom stanju, ali da ne zloupotrebljavamo građane Srbije kako to rade i vlast i neke opozicijne stranke pozivanja na neke besmislene mitinge koji služe samo odbrani pozicije na vlasti, nego da zaista nešto konkretno uradimo. I zato smo uvereni da Socijaldemokratska stranka ne samo da može da bude stožer okupljanja konstruktivne opozicije sa konkretnim rešenjima, već smo uvereni da će Socijaldemokrate Pirota biti prava alternativa i neodgovornoj vlasti i ovim kvazi opozicijnim strankama koje nisu sposobne da budu ništa bolje od SNS-a. Hvala vam na vremenu i nadam se da se vidimo ponovo u našem studiju. Hvala vama. Hvala i vama. Dakle, poštovani gledalci, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Oni kažu. U ime ekipe koja je realizovala ovaj program, ja vas naravno pozdravljam i pozivam vas da ostanete dalje sa nama. Prijetno!